Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Evo ja se pronalazim ovde u jednom parku, pošto mi u stanu nemamo terasu, nažalost. Tako da, na ovo 22 stepena ja sam odlučila da idem napolje, da se prozim s mojim biciklićem. Evo tu mi je i ranac, i tu mi je i košulja za posle ako bude, ako malo se hladi, jeli. Tako da ja sam se ovde malo lepo smestila. Ima, dakle, evo tu ljudi, dece i tako. Ovo mi dobro dođe kao trening, pošto u teretanu ne idem. Dakle, znači sad vozim bicikli i, da kažem, pazim šta jedem. Htela bih smanjiti koji par kilograma, ali vidjet ću hoću li uspeti. Trudim se, valjda ću uspeti, ali sad trenutno ne idem da trčim, bilo bi dobro da idem i da trčim, ali ja idem samo da vozim moj biciklić, eto. Hajde da kažem, otprilike svakog dana odvozam negde nekih 35-40 minuta, jeli da kažemo tamo i nazad. Tako da, onda mi to onako prije da kažem, jeli. E sad, sutra najavljuju kišu, tako da sam ja odlučila idem danas. Gledam sad kako mi je ova kamera. Dobro je ovako. Evo, može ovako. Nego ovaj video sam htela, znači ovo sam malo bio predugačak uvod, htela sam baš u ovom videu da porazgovaram na temu, dakle, cena hrane. Cena hrane u Nemačkoj i u Srbiji, da napravimo neko poređenje i sad je ovo kraj meseca, tako da sam ja podvukla ono što se kaže crtu, baš juče, inače zapisujem, dakle, svaki račun koji šta god da kupim, nevezam da li je kozmetika, hrana, šta god, znači šta god kupim, odeća, sve se to, jeli, kod mene piše. Ja to zovem crna knjiga. Crna knjiga, sad to radim već jedno 2 godine, tako da sam shvatila da to pomaže mnogo u tome da vi iskontrolišete koliko ste potrošili, to jest koliko ste potrošili, koliko smete i koliko više ne smete da potrošite, jer vam to nekako dolazi onda više u svijest, znači gde trebate da obratite pažnju, da smanjite, da jeli, znaš, gde možda, gde treba da smanjite, gde možda da povećate potrošnju, ali uglavnom se dozvolite na smanjenju. E sad ovako, ja ću sad trenutno reći koliko je nam potrebno, dakle nas dvoje odraslih osoba. Nama je potrebno 200 do maksimalno 250 evra za hranu mesečno. Znači, to kad kažem hranu, tu podrazumevam znači i kupovinu kućne hemije. Znači, u to ne ulazi, recimo, ako pušite, i tu ne ulaze izlasci i tako dalje. Znači, dobro, sada ni nema izlazak, jeli. Tu ne ulaze odlasci u restorane ili nešto, mada kažem, mi sad ne idemo. Ali takođe mi ni, kako bih rekla, ni ne poručujemo sada hranu dok jeli, ne radi ništa, tako da ne idemo u fast foodove, ne idemo u McDonald's, KFC, Burger King i tako dalje. Znači, ne poručujemo pice, kuvamo, sami pravimo i tako. Ne kažem, desilo se par puta da ja uzmem isto onu zaleđenu picu i to, ali kažem, to sve sad računam u to. To opet nije kao kad vi jeli poručite. Što se tiče, znači, recimo, ja sam pratila kad je bila ono počela korona, pa te zalihe smo kao pravili već prošle godine, prošlog proleća, znači sad februar, prošlog marta 2000. Mart-april 2020. onda smo kao krenuli masano. Tad smo bili potrošili 300 eura. Znači, potrošili smo sigurno 100 eura više, zato što smo kao jeli pravili veće zalihe. Ali, hoću to da vam pomenem, znači može da se potroši toliko za dve osobe. Kažem, kada vi kuvate i ako pratite akcije. Znači, ako vi kupujete na akcijama, recimo, ja ne kupujem sve u jednom marketu. Ja nedeljno dobijem kataloge, dakle svakog četvrtka i subote, i onda pogledam gde mi je šta znači na akciji. Naravno, ne idem ja sad za jedan artikl posebno u taj, recimo, market, ali gledam da više stvari koje meni trebaju, više
povrća, voća i šta god hoću. Znači da to ipak bude većinom toga u jednom marketu, da ne moram da idem znači u neke, sad u pet marketa recimo. E, tako da se moja kupovina obično svodi znači u Kauflandu, u Kauflandu, Rewe, Lidl, Lidl sada malo manje, zato što je poskupeo od kad su ga renovirali, tako da već jedno dva meseca baš i ne idem u Lidl. Iako snimala sam videa na tu temu, znači jeli kupovina hol u Lidlu, ali sada kažem vam baš izbjegavam Lidl, jer kad god odem ne nađem to što mi treba i ispostavio se da je nekako sada već duplo skuplje odnosno na druge. Pre 2-3 godine Lidl je bio ono najjeftinije i znali ste to i to, kao Lidl je najpovoljnije, idem tamo. Međutim, sada je to malo više drugačije. Ovde, znači, vi koji živite ovde u Nemačkoj, znači, znate za koji se marketi postoje. Lidl, Rewe, Penny, Netto, Norma, Kaufland, Edeka. Kada vi sad nekog pitate, oni vam obično kažu Edeka i Rewe su vam najskuplji. Jeste po nekim proizvodima, ali ja recimo u Edeci i Rewe kupujem njihovu marku, znači njihov brand. I uvek je marka tog marketa, uvek je ista cena svuda. Tako da ja recimo u Rewe uzimam proizvode marke Ja i u Edeci proizvode marke Gut und Günstig. To je u prevodu što znači dobro i jeftino. Tako da se ja trudim da gledam prvo te proizvode i pokazali su mi, pa tek onda da se prebacim kao na ove, jeli, na ove neke druge koje ne moraju da bude njihova marka. Meni se ispostavilo da su ti proizvodi mnogo bolji, recimo kod njih, nego u Lidlu gde možete na primjer naći hrpu nekih drugih kao po istoj cijeni, ali nije taj kvalitet. Znači, po kvalitetu su za mene, znači, Kaufland, Rewe i Edeka. Aldi sam izostavila, da. Aldi više nije baš tako za hranu, u njemu možda neke kupujem tako, šta ja znam, budu neke posteljine na akcijama i tako nešto za kuću. E, no dobro da se vratimo. E sad, što se tiče, znači, recimo pekare. Znači, mi ovde ne kupujemo u pekarama, znači, otešli smo par puta, kupili smo burek, recimo, u našoj balkanskoj pekari, mislim, i sve je to okej, okay, možete vi to ponekad, jeli. Ali, pekare su ovde 3 puta skuplje nego kod nas u Srbiji. E sad, meni to nikad nije bilo jasno kako, zašto, šta ima tu, što bi to bilo toliko skuplje. Znači, cena brašna je 39 centi. I čak i mislim da je jeftinije nego u Srbiji, ne znam koliko je sad trenutno kod nas, ali to je tu ta cena, 50 dinara. Znači, ne znam zašto su ovde abnormalno, ali baš abnormalno, pekare skupe. Znači, mislim na ove privatne jeli, pekare. Ne mislim na pekare u okviru marketa. Jeli. E sad, naravno, ne možete vi sad recimo u okviru marketa da nađete sva peciva koja možete u pekari, jeli? Ali to nije, opet kažem, ono kao kod nas, da vi, ono, odete u pekaru, kupite nešto jeftino, malo se zasitite i gotovo. Ne, ovde vam je baš, po meni, odlazak u pekaru luksus. Tako da, stvarno, ne idemo u pekare. I s druge strane, prvo, ovde se sve bazira na toj, ta njihova testa su većinom na osnovu kvasnog testa, znači za kvase. Imate ono kao lisantog testa i sve se većinom svađi sve slatko, znači slatka su peciva i onda ne idemo, jednostavno možete naći, naravno, imate nedelite ovaj, pice gde imate u okviru pekare i tako. Ali kažem, nije to kao kod nas, ono da jednostavno vi sad možete ono otići i za, ne znam, 1 euro se najesti, 2 eura najesti se i to je to. Vi ovde možete uzeti recimo kroasan za 1,5 euro koji košta recimo u Lidlu ili Kauflandu 50 centi.
znači 30 centi, ne znam. Naravno, vi se nećete od toga najesti, a realno potrošit ćete 1,5 euro, za te pare možete da kupite vrhunsku, dobru, smrznutu picu, znači, i da se najedete. Eto. Ovo, to sam htjela baš ono da, eto, ovaj, nekako kažem, jeli, što se tiče, eto, te ove cijene, uvek ljudi postavljaju pitanja, znači, baš evo nedavno je bilo su tu pitanje u toj grupi gde sam ja žene u Nemačkoj i znači koliko, kao koliko trošite na hranu i tako. Tako da ja sam se baš ono, mene to ono baš me fasciniralo, ajde da kažem, začudilo u stvari, a koliko znači ljudi troše na hranu. Znači, tu je bilo raznih odgovora, znači trošimo 500 eura nas dvoje, trošimo 600 eura. I on kažem, malo njih je bilo napisalo trošimo 200, 300 ili ne znam. Znači, tako da, ono, mnogi su postavljali pitanja kao šta vi jeli, kupujete za te pare. Naravno, ja razumem i ja bih trošila isto toliko da ne pratim akcije, da ne gledam koliko šta košta. I ono, da se nekako, ono, odrešim kesu što se kaže, znači oslobodim se toga. Iskreno da vam kažem, previše mi je to nekako da kažem da se toliko para potrošuje na hranu. 300 eura mi je sasvim okej, okay. 400 mi je već on okej okay za dvoje osobe. Znači sad pričamo o osobama koje nemaju decu, jeli, koji još uvijek nemaju decu i koji su i dalje sami i tako to. Uglavnom, znači jednostavno baš mi je to onako nekako dirnulo ono da se zapitam pa koliko je ti ljudi ono ne znam imaju plate koliko god, ali ono kad razmislite koliko god vi imate para, ono mislim koliko god vam je plata, nekako ono 500 eura potrošiti na hranu je malo previše. E sad, znači ja ne pušim, a moj dečko puši. Ja znam da on troši dosta na cigarete, sigurno nekih 150 eura, 200. Znači to sad kažem na cigarete, što je jako puno i što ja svakako ne podržavam. Ali to smanjuje. Ali ovo nema veze, sad hoću to da kažem, znači to sad ne ulazi u hranu. Ali onda imate osobe koje recimo dvoje puše, pa onda plus recimo još ta hrana što oni kažu 500 eura dvoje. To je baš onako, jeli, poveća cifra. Tako da, stvarno, stojim na tome. Znači, da, ukoliko želite da pazite na svoje troškove, koliko šta, na koliko šta trošite para, savjetujem da, znači, da napravite jednu, onako, uzmite jednu svesku, kupite i jednostavno zavodite svakodnevno šta ste potrošili i i tako ćete napraviti, da kažem, kontrolu troškova. Što se tiče ajde, cijene, znači sad da malo sam se i ovaj, zadubila tu priču, nisam rekla konkretno na što mislim. Znači, pekara sam rekla da je kod nas mnogo jeftinija u Srbiji, mnogo, znači 3 puta jeftinija. I uvijek možete nešto jeftino da pojedete i da se zasitite, ovdje to nije baš moguće. Onda šta je kod nas? Kod nas je sveže voće i sveže povrće 200 puta kvalitetnije i jeftinije. I mnogo je dostupnije. Znači ovdje sve dolazi iz Španije, Italije, većinom. I samo kad je sezona, i onda morate da dobro birate gdje ćete da uzmete paradajz, recimo. Znači, ono, nije svuda isto, kao kod nas, kad odete na bilo koju, recimo, pijacu, vi ćete da nađete ukusno, kako bih rekla, znači sve, a ovdje je pola toga veštačko i tako. E sad, idemo sad i na ono, znači, ukoliko vi sad kupujete ovdje sve bio, znači, naravno, to će vas izneti, ono, abnormalno skupo, znači, tako da, ovaj, a što najgore, da vam kažem, to bio, nešto sam ja bila kupila, ne znam tačno šta, ono, kao, mislim, da li limon ili nešto sam kupovala od povrća, nešto, mislim da kažem, iskreno, ispostavlja se to potpuno istog ukusa i mislim da samo ta nalepnica kao bio. I onda to bio, ono, samim tim što ima tu nalepnicu bio, to košta, ono, 2-3 puta je skuplje i, eto, to prodaje, da kažemo, proizvod. Tako da, eto, još jedna mana ovdje što mi nemamo, znači, te, mislim, mi imamo ovdje pijacu, ali to je jako malo, znači, vi kod nas imate ono, čitav kompleks ono, sa tezgama, imate, ne znam, 100 tezge, ono,
na pijacama, ali ovdje imate ono, ne znam, 5-6 tezgica, to je dva put nedeljno i to je to, ako ne uspete nešto tu ukusno da nađete od voća i povrća, i to će naravno biti 3 puta skuplje nego u marketu, e onda, znači onda ste ono što se kaže u problemu, onda nećete to jesti. A da vam kažem iskreno, koliko puta je bilo i da ja ne kupim, nešto mi sjede, a ne uzmem zato što nisam našla kvalitetno, ovaj, jednostavno, i to je to, ono, odustane na kraju. Ovaj, eto, to je to, dragi moji, ovaj, za današnji ovaj video. Nešto sam se ovdje, nešto udarila, ne znam šta sam, nešto sam zadarila ovdje. Ovaj, uglavnom, nastavljam moju vožnju. Dakle, idem nazad u stan, eto, pa ovdje završam ovaj video, znači, vezam za hranu. I to je to, iskoristim ovaj lijepi dan, četvrtak. Ništa, pratite me i dalje, stisnite subscribe i gledamo se u nekom narednom videu. Ćao! Uživajte u ovom lijepom vremenu!